Na početku sednice usvojeni su planovi detaljne regulacije centra Gornje Čaršije, nekoliko ulica u centru grada, novom naselju i Vranjskoj banji. Iako to nije bilo na dnevnom redu, ipak se u okviru ove tačke moglo čuti da će za neki dan početi radovi na izgradnji i rekonstrukciji dela Kajmakčalanske ulice, što je višegodišnji problem žitelja tog dela grada, a da će najkasnije 2016. biti rešeni i komunalni problemi u Poljaničkoj ulici. Ipak ništa nije nagoveštavalo da će se povesti žustra rasprava kada je za govornicu izašao Dragan Stojković, direktor Direkcije za razvoj, u nameri da obrazloži da Vranje ima najzastareliju javnu rasvetu koja uzrokuje velike troškove. On je najavio mogućnost da Evropska banka za obnovu želi da pomogne tako što će finansirati zamenu rasvete, a da grad narednih 7 ili 8 godina vrati dug. Odbornici opozicije oštro su reagovali. Oni smatraju da se radi nešto što je već rađeno u prethodnom periodu i da to nije prioritet. Po meni je taj projekat trebao da bude nastavljen. Da opet konkurišemo za drugu fazu još 20-ak miliona i za treću 20-ak miliona, otprilike negde 60-ak miliona bio ceo projekat koliko se ja sećam. Sredite vi ulicu da vam ne izgleda onako kad dođu ljudi sa strane da vide onu našu ulicu, onaj šljunak u centru grada, pa posle stavljajte sijalice ove koje menjate na dve godine. Mi u Vranju imamo mnogo, mnogo prioriteta pre sijalica. Imamo, znamo i sami kakva nam je glavna ulica, kakva su nam ostale ulice. Komunalni program za 2014. nismo ni pokrenuli, stoji na mrtvoj tačci. A sijalice, koliko znam, to su rekli prethodnici, već smo trećinu sijalica zamenili. Da li postoji mogućnost da se uredi situacija, da se zna kad treba da gori, kad treba da se gase, da se gase sijalice i da to bude na svakome mestu? Među onima koji nisu želeli da glasaju za ovo bio je i Zoran Knežević, direktor elektrodistribucije, inače odbornik vladajuće većine. Ovi koji nude džabe, to je najskuplje. Ovo nije rešenje, postoje mnogo bolje rešenja. I ja kao neko koji iz te struke ovako nešto ne mogu da podržim, ako bude 37, znajte da nije, da je 36. Da se ne radi o završenoj stvari, već je odluka samo pro forme, pokušali su da objasne predsednik Skupštine i gradonačelnik. Ništa se neće desiti bez odluke Skupštine grada, ali dajmo da konačnu odluku donesemo tada, kad imamo jasnu matematiku, koja kaže ovo je u interesu grada Vranja ili nije u interesu grada Vranja. A to tek tada kad dobijemo definitivno neke konkretne informacije i predlog i projekat i sve ono što se nudi. Nemojmo da na prvom koraku politizujući priču, a ja znam da je ova Skupština i mesto gde se vodi politika i tu ništa nije sporno, ali nemojmo da podlegnemo jeftinim i niskim političkim strastima. Ovde jasno piše: ovom odlukom ovlašćuje se gradonačelnik da u ime grada Vranja potpiše pismo zainteresovanosti za učešće na projektu i uputi ga EBRD konsultantskom timu, koga čini konzorcijum predvođen kompanijama JFA Consulting Group KBMGH radi daljeg istraživanja mogućnosti razvoja projekta ugovaranja energetskog učinka oblasti javnog osvetljenja. Uz saglasnost Vlade Republike Srbije i resornog ministarstva za energetiku se radi ova odluka. Usledila je tačka koja se odnosila na povećanje cena od strane Komreda. Direktor Dejan Ilić je rekao da će time Komred dobiti više od 2 miliona dinara na mesečnom nivou, a prosečan račun biće 475 dinara. I ovdje je bilo oprečnih diskusija, ipak tačka je usvojena uz zaključak da novi cenovnik stupi na snagu od 1. septembra.